Danas u videu imam custom dijamante koje mogu da pretvorim u OP stvari. S ovim stvarima recimo mogu hodati po nebu ili pucati zlatnog piglina, tako da ovo će da bude nevjerovatno. Obavezno ostavite like za još. Ok ljudi, znači kao što ste i sami čuli, moćemo da napravimo 6 novih diamonda i 6 novih OP stvari, tako da ovo će da bude predobro. Ovdje imam dve stvari koje trebam odmah da napravim kako bi uspeo sve ovo da isfunkcioniše. Tako da trebam da uzmem sve ove dijamante odavde i ovaj taj crafting recept koji mi je potreban, a prvo mi treba drvo. Znači imam sve dijamanti, imam sve, samo da imam drva, tako da hajde idemo tamo po drvo. Tako da ljudi, vi obavezno bacite like, obavezno bacite subscribe, velik pozdrav za sve ove ljudi iz prošlog videa koji su to uradili. Ukoliko vi hoćete pozdrav, lupite like ili lupite subscribe. I samo još jedno drvo nam treba, bum, okej, to je to, nice, sad možemo odmah da krenemo da pravimo. Okej, znači prvo pravimo crafting table, evo ga ovdje, imamo ga. E sada trebamo da napravimo perfect dijamante, znači oni se prave ovako i kao što vidite, evo sad imamo dva komada, tako da mogli smo da napravimo pa jedno 9 komada, ajde, da će biti dovoljno za početak. I ova 4 dijamanta kada se bace na stvari koje prave custom dijamante, dobijemo custom dijamant. Ok, sad vam ovo izgleda verovatno zbunjujuće, ali objasnit ću vam. Tako da idemo također napravimo i ovo, pošto će nam i ovo trebati kako bi napravili custom stvari. Znači uradimo ovako i dobijemo ovaj ovdje diamond mallet. I sad, koja je fora? Ovdje u prvom čestu ovdje imamo 12 deep slate-ova. I sada kada bacim ovako 3 deep slate-a dole, jedan perfect dijamant, okej, hoće li se, znači mora tačno se baci perfektno, znači 1, 2, 3 i bacimo ovaj i sad bi trebalo ovo da se spoji. Samo ne znam iz kog razloga ne funkcioniš, aj probat ćemo sa ice-om, možda će tako bolje da ide, znači idemo 1, 2, 3, bacimo jedan ovaj, ili zapravo možda trebamo i 4 da bacimo, nisam siguran, da, trebamo 4 da bacimo i kao što vidite, dobili smo ice diamond. Okej ljudi, ja sam glup, znači bukvalno trebamo da bacimo 4 komada, tako da idemo da bacimo sad svih ovako ovdje, bacimo 2 ova i nek se naprave ovi custom dijamanti. I zašto me ovako nervira, znači ne mogu da verujem, ok, moramo ovako malo sporije ovo da radimo i onda će da bude lakše, tako da ajde molim te, 3, 4 i ovaj 1, ok, to je to. I sad imamo 3 ice dijamanta i sad kad držimo ovo kod nas, svaki enemy koji nam je blizu će da dobije da budu spori. Znači ovo je prva moć ovoga. Znači recimo sad uzmem haska i sad on krene da me napadne i kao što vidite, jako, jako je spor. Znači nije toliko brz kao i pre, tako da ajde prvom da ih ubijem prvo s ovim. Znači okej, ne mogu. Znači moram da pobjegnem u njih. Čekaj, sad stavimo dan. Okej. Zašto? Ha, oni ne... Okej, i to je recimo moć prvo recimo ovog ice dijamanta. Sad možemo da bacimo 3 ice dijamanta i desni klik sa ovim diamond malletom i dobijemo prvu OP stvar od ovog dijamanta. Znači ovo je frozen stuff. Šta on radi? Znači kad držim i desni klik, kad imamo ruci i držim desni klik, kao što vidite, bukvalno se pravi put ispod mene i bukvalno mogu da idem gde god želim, zato što kao što vidite, čim je u desnoj ruci, čim je u ruci, čim držim desni klik, ja imam put gde god želim. Znači ne može niko nigde da me zaustavi, što je jako, jako cool. I ovom dijamantu dajem čistu desetku. Vi obavezno u komentarima također isto dajte ocene za ove dijamante. Ok, idemo dalje. Sad imamo 12 deep slate-ova, ali možemo da bacimo ovako sve odjednom. Ok, ne može, znači mora sve jedan po jedan lepo da se baca i da se prave polako sve ove stvari. Tako da idemo prvo sad sa deep slate-om da napravimo, idemo da vidimo koja je mogućnost tog dijamanta. Znači kao što vidite, kada držimo ovaj dijamant u ruci, mi dobijemo resistant potion i on nas može braniti, tako da to je jako, jako dobro. Ovo nam daje resistance i ovo je jako super, imamo ga neograničeno bukvalno. Također, možemo da bacimo 3 ovako deep slate-a dole na pod dijamanta i desni klik i dobijemo, kao što vidite, deep slate sword, koji kada uradim desni klik ovako, uradi 360 napad, znači 360 stepeni napadne sve iza mene i ispred mene, a kada snikujemo, možemo da bacimo mači, kao što vidite, on sad leti i možda pogodi nešto, evo recimo, aj pogodit ćemo ovde. E sad kad bi imali nekog da to testiramo, idemo da stvarimo naše dobre stare prijatelje haskove, ok, evo ih, i sad kao što vidite, kad ga pogodim, bukvalno ubijem ga iz dva udarca. Tako da ovo je ta moć ovog ovdje deep slate dijamanta, tačnije deep slate sorda, što je jako, jako cool. Ok, imamo još 4 dijamanta da vam pokažemo. Idemo dalje. Sljedeći je block of lapis. Znači trebamo da bacimo 4 ovako dole, napravimo jedan dijamant, idemo da bacimo ostalih 4, napravimo još jedan i idemo još 4 i sad imamo 3 lapis dijamanta. Što ovaj lapis dijamant radi? Ukoliko ga držimo u ruci, dobijamo night vision.
Znači možemo da vidimo po noći, što je jako jako dobro i jako jako korisno, znači previše zapravo, tako da ovo je čista desetka, a sada hajde da vidimo šta rade ovi dijamanti kad se naprave, znači dobijemo lapis pickaxe, breaks a huge 5x5 tunnel i ukoliko ovako snikujem sa shiftom, kao što vidite bukvalno bacam laser s kojim mogu da kopam, a ukoliko srušim nešto, kao što vidite 5x5 će se srušiti skroz dole, i ima bukvalno da se napravi haos, a sa shiftom isto možemo to da radimo i ja ću se pobeći odavde zato što ovo nije za mene, ovo je malo prejako, tako da ovo je čista deska ukoliko treba da se skupljuju neki resursi ili nešto, ovo će jako puno da pomaže. Ok, znači ovde nam je ostalo još 3 komada, sljedeći je magma cream, idemo to da uradimo, znači ista procedura kao uvijek, bacimo prvo 4 na pod, napravimo dijamant, ponovimo to još jednom. Idemo još jednom da ponovimo i dobijemo, kao što vidite, magma dijamante. Ukoliko držimo ovaj dijamant, mi imamo fire resistance i otporni smo na vatru. Znači ne može nam vatra ništa, kao što vidite imamo beskonačno otpor na vatru. Ukoliko bi sad ovdje imao lavu recimo, ukoliko bi ovako stavio i držimo ovo, ne može mi ništa ovo. Međutim, čim bi pustio, odmah bi krenuo da gubim. Jel te, ali kad bi uhvatio u ruku ovaj dijamant ne bi bilo ništa, tako da idem da se ohladim ovdje. Znači, trebam stvarno malo da se ohladim. Tako da, ajde vidimo šta pravi ovo ovdje. Ovo pravi bottle of lava. Šta je ovo? Čekajte, kaže, will cause lava to spawn at nearby mobs. Ok, recimo sad ukoliko imamo ovdje haskove, idemo da ih stvorimo. Sad, popijemo ovaj ovdje potion. Na svima se stvori... Kao što vidite, lava mobovima, što je jako, jako cool. Ovdje ima cooldown 40 sekundi i bukvalno lava sad ostaje iza mene i bukvalno pravim put lave, što je jako, jako dobro. Ovo mi se jako, jako sviđa. Iskreno, ovo je čista desetka ocena. Ok, idemo dalje. Imamo još 2 komada. Sljedeći nam je iron ingot, znači gold ingot, izvinjam se. Idemo da bacimo 4 komada, napravimo ovo, idemo da bacimo još 4, napravimo ovo, napravimo se dijamant, idemo još i to je to. Imamo 3 golden... dijamanta i ukoliko ga držim u ruci, ja dobijam regeneraciju, što je jako, jako cool, mogu da se regenerišem. Bukvalno 10-10 priča, tako da sad kad bacimo ovo i idemo desni klik na ovo, dobijemo, kao što vidite, Golden Blaster. Main hand i onda također imamo strength. E sad, šta daju ova 3 diamond obsidijana? Daju, kao što vidite, ovaj ogroman giant obsidian. Ukoliko imamo ovo, znači gledajte, ukoliko ga bučem, ja sam sad postao obsidijan i bukvalno imam fire resistance, strength i sve, niko mi ne može ništa, zato što svakom mobu kojem priđem, bit će zatvoren u obsidijan i neće moći da mi priđe, što je jako, jako cool, jako, jako dobro.